I pozdrav svima što ima ljudi čanki seve ovde. Dobrodošli na još jedan video. Ovo ćemo smanjiti na nekih 6 minuta. Igramo na professional, znači igramo PS15 kao prvo. Ovo sam ja igrao nešto sa drugom, pa smo se zezali, znači to ćemo ovako da stavimo. Ovo je okej. Inače igram na professional, ne mogu da igram na superstar top player zato što sam krenuo da igram PES bukvalno pre 2 dana, tad sam ga iskinuo. Tako ćemo ovo ostaviti ovako, igramo Real protiv Barse. Ćemo izmenimo loptu, dobro, nećemo, ovo je okej. Onda, što se tiče postave, ja ne znam, ja to ništa ne bi menjao. Ništa, ostavit ću ovako, neću ništa diram. Ako bude nešto trebalo, promenit ću igri i ajde da krenemo. Inače, eto, krenuo sam malo da snimam, nešto bih krenuo da snimam, odnosno. Recimo, FIFA 15, mora smanjimo. Nadam se da čujete, morate System settings. Mora smanjiti malo, zato nećete mi ništa čuti i od komentatora i od ovih publike navijača i ostalih. Stavit ćemo sve ovako. To je to. Inače, ja igram ovo na televizoru, znači prenosam televizor iz dnevne sobe koji je 40 inča i ovo je, znači, pre koje iz drugi igrice sam igrao, jedino što ima malo, znači, taj response time, odnosno input lag je malo veći na televizorima, tako da ono, u PS-u neće to primetiti, ali recimo primetite u pucačinama i užasno je, znači, teško da se igraju, užasno je teško da se, znači, igraju pucačine, recimo Call of Duty, šta znam, Far Cry, Battlefield i tako te igrice. Užasno je teško da igrate na televizoru, odnosno skoro i nemoguće, još ako igrate multiplayer. Zato što je, znači, ogroman je response time, znači to je, izražava se u milisekundama, znači za monitore, do nekih gaming monitora imaju 1 milisekund, dok ovi ostali imaju, znači, oko 5 i čini mi se 8. A vi uporedite to s televizorom koji imaju, znači, preko 40-50, to je skoro pola sekunde, čini mi se, tako da je to užasno. Stvari nije to pola sekunde, ne znam koliko milisekunda, ali mnogo je to previše, znači znam da je nešto okej, ono, do nekih možda 20-ak što se tiče televizora, ali mnogi imaju preko 40. Bolje idem gore. Dobro, prostor. I... Mislim, ovo stisku sam u ovom pesmu, znači. Može šut. Što je bio osjetila. Inače, ne znam, po mom ukusu i po mom mišljenju, meni se više sviđa FIFA 15. Ne znam zašto, nisam nikakav fanboy ili nešto, ali eto, jednostavno mi se sviđa više. Što se tiče PES-a, video sam malo realističnije, barem se meni tako čini. Što se tiče ovih pokreta lopte i to, vidim tamo u FIFA, znači ovi igrači trče brzo, nenormalno i okretni su ono. Dobro, s obzirom da je ovo na, ne znam kako je ovo professional, da li je to teško ili nije, ja ne znam stvarno, pošto nisam iskusan toliko u PES-u. Ali ono mi se, šta je ovo, izašlo? Čini mi se da nije toliko teško, mislio sam da ćemo do sada napuniti, da ćemo dati 2 gola, dobro, niko nije kasno. Neki finta da eto već je, ovo će biti kratak klip. Dobro, a ovo samo da vidite da sam živ i ono, planiram da snimam neke tutoriale, tako to vidjet ćemo. Biće nešto kako skinuti, instalirati i ono, bit će gameplaya, tako ću morat ću posebno platni sa nekim. Zato što, ovo nisam uštio, zašto je izletao, nisam uštio, stisnu dobro da izletao, dobro, nebitno. Znači morat ću se partnerim s nekim zbog gameplaya, zato što mogu da dobijem ban na kanalu. Zbog ovog copyrighta, znate, ako ne znate, znači možete dobijete copyright strike i zbog gameplaya i zbog muzike neke, tako da ću morati da posebno partner da mi ne bi kanal obisali.
a i oni će me štiti znači od copyrighta i tih stvari. Inače, ovo je predobno kad se igra, prošlo je, ne, predobro kad se igra na ovakvom televizoru, inače koji je 40 inča, ne znam sam rekao, znači to je 101 cm, pa vi vidite, znači to je metar, samo što meni nezgodno sedim bukvalno na pola metra od njega i oči su mi ispale, a ne mogu da se odjedim zbog mikrofona zato što mi nije dovoljno dugačak kabel od mikrofona. Dobro, nije toliko loše, nadam se da neće biti sad ono hejtovanja, nemaš pojma da igraš ovo ono kao što snimaš ako ne znaš i to. Snimam čisto radi reda, znači da bih da se ispričao s vama i ono, neću da snimam vlogove, jer nisam taj tip da sedi ispred kamere da se snima, možda kasnije ako bude kanal posle bolji, ali za sada ćemo snimati ovakve gameplayeve. Što, ne znam što nije primjer. Jo, inače posjetite moj drugi kanal, znači ostavit ću ga dole u deskripciji videa, pa možete tamo da se subscribe-ujete, ima tamo isto tutoriala, on je Voj, znači on ima oko 1600 subscribera, što je veliki uspjeh za mene. Radim mikrofon, okej. Što je veliki uspjeh za mene. Ko će drugi nego Pepe, da, žuti, dobro. Listen, this guy has got fantastic acceleration. That's blistering pace, and he's going to be on the end of the tackle. Posle taj kanal pa će vidjeti tamo što sve ima, ali tamo snimam na engleskom i ne snimam gameplay zato što nisam partner ni sa kim, tako da ne želim neki copyright ili tako nešto. A ovdje ako budem snimao neću morati da postanem partner. Ne bih volio da se završi 1-0, barem da ih pustim da oni meni daju go ako ništa. Stiži. Imaš 30 minuta, Klip traje koliko? Da, što ću praviti? Da, to pala mi je sad ideja, u stvari nije sada, nego to sam mislio ranije. Znači da pravim, da pravim znači bildove za PC, ono, do lupam 1500-600 evra, onda ću da napravim moj bild, znači koji je bio oko 900 nešto evra. Neću sad da otkrivam ništa, ja to primio sam go. Dobra, izgubit ću, nije bitno. Bitno da se mi ispričamo malo i to, da onda, znači ovo kao neki update i to. Najmanje je bitno PES. Mada bih volio da pobedim, ali teško ću dati go za ovih. Ja ne znam što je bio faul, čini mi se da je bio na loptu. Ili su žut. Pa ovo je bio na loptu, on je loptu pokupio, ne znam što je bilo, okej, ništa ne veze. Tom Kroos. I ovo primim još jedno. Znam se. Dobra, aj nebitno je. Neću sada da spominjem ništa, nema šanse ni da izjednačim to bilo šta. Mogu sam još više da. A nisam htio da igram na regular zato što iskreno, mislim da je to prelako. Mada pre kad sam igrao PS6, recimo regular je bio užas, nije mogao da se da go. Sjećam se kad sam igrao, to je bilo pre 5 godina, dosta se tada izmenilo. I čini mi se da PS sve više i više podsjeća na kao da je svake godine isti, samo što se igrači promene, ne znam, takav mi osjećaj, znači znam kad sam igrao PS13 da je bio sličan, znači o PS15-ici, ne znam šta, možda malo trava bio lošije to, vidio sam da 14 dodali su neke navijače i te gluposti, ali da ništa posebno nisu radili. Jer ovo je bila neophodnost. Da Ronaldo mogu mislim. Kakav go. Dobro, eto, barem se dao jedan go. Znači, vi ako ne gledate do kraja, vrat ćete pomisliti, Izgubio 2-0 na professionalu, ovo. Dobro, nema veze.
Dobro, dao sam bar jedan gol, mora da vidim. Koji će drugi ako ne Ronaldo, znači Ronaldo ili Bale, nema ko drugi da da gol. Dobro, Benzema, manje više, mada ja nešto nisam njegov ljubitelj i fan. Dobro, solidan gol. Koliko imamo do kraja, vjerojatno neću budu žeci, tako? A, jesu, nema ništa toga, znači nema da ništa. Bilo bi dobro da sam mogu da izjednačim. Oko 4 minuta, to je ono, dobro, otišao sam po biru. Da je prošlo. Šta sad? Dobro, ne znam, sad ćemo da žuti. Ne znam, evo meni ovo nije real, ovo je druga situacija da sam ja dobio žuti, a čini mi se da je bilo na loptu, start, pa ćemo vidimo. Dobro, nije bio na loptu. Ali onaj prvi mi je bio sumnio, ali ono, okej, ajde. Dobro, barem nije crveni, znači ono... Sjećam se PES 8, znači jedan klizeći i ono je već bio crveni. A, će li da svira, baciš ovdje pa da svira kraj. To je to. Ništa je ovo, eto, snimimo se taj klip, malo da se ispričamo to. Vi samo bacite subscribe, like ako možete i ono. Vidimo se na sljedeću klipu, vidite da će biti tutorial ili gameplay. Nije bitno, znači, različno ću ima vremena do toga i ja samo znate da sam živ i da će biti klipova. Pozdrav svima, čao.